Sa druge strane, ono što je za nas važno, to je da smo uspeli da podignemo nivo ekonomske saradnje do 1,2 milijarde evra. Ne zaboravite, pre samo nekoliko godina to je bilo 450 miliona evra. Dakle, sve nam raste i posebno sam ponosan u činjenicu što raste izvoz kompanija koje smo napravili u poslednje vreme i fabrika koje smo privukli u Srbiju, dakle od HBIS-a, Smederevske železare, znači Yazakija u Šapcu, Johnson Electrica u Nišu, Meite, za koju su nam govorili da neće da radi u Obrenovcu, odnosno u Bariču. Dakle, to su kompanije koje danas predvode naš izvoz u Češku. Sa Česima smo razgovarali i o rudniku Štavalj, u Sjeničkoj opštini razgovarali smo i o Škodi, o njihovim investicijama, dakle, i u proizvodnju u Srbiji, ali i o tramvajima koje kupuju pre svega Beograd i o tome šta bi trebalo u budućnosti da radimo. Dakle, razgovarali smo i o mnogim, mnogim drugim projektima, o real estate projektima, naročito za Beograd, jer njihova ta kompanija Sebre, ako nisam pogrešio, koju vodi gospodin Njemec, je izvanredna i imat ćemo prilike sutra da posetimo neke od njihovih objekata. I sve više radimo sa njima i naša trgovinska razmjena raste. Dakle, obično je za ljude prazna priča kada govorite o tradicionalnom prijateljstvu. Danas su Česi pokazali da to nije samo tradicionalno prijateljstvo, već da je to iskreno prijateljstvo. I što se nas Srba tiče, mi ćemo pokazati iskreno prijateljstvo. I sve traži od mene predsednik jednu stvar, ja sam mu je obećao i mi ćemo to da ispunimo i tiče se češke kuće na ovaj ili na onaj način. Mi ćemo to uspeti da uradimo, ma kakve probleme da imamo i verujem da će na kraju svi ljudi, a posebno naši češki prijatelji, zbog svega toga biti zadovoljni. Mislim da je ovo danas velika stvar i ja nisam zaboravio, ali za kraj sam ostavio podršku Češke evropskom putu Srbije, koja je od velikog značaja za našu zemlju i očekujem njihovu još snažniji glas, još veću podršku našoj zemlji u svim evropskim institucijama.